U martu prošle godine konstituisana je sekcija posrednika u prometu nepokretnosti regionalne privredne komore. O cilju ove sekcije, na radu i planovima, u narednim minutima čućemo od Dragana Mitrovića, predsednika sekcije posrednika u regionalnoj privrednoj komori Novi Sad. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Eto, kako sam i rekla, u martu prethodne godine, je li tako, napravljena je ova sekcija, formirana je zapravo, da čujemo sa kojim ciljem. Pa mi prvo poslujemo u okviru grupacije posrednika koja posluje pri Privrednoj komori, a ona je formirana još 2012. na 2013. godinu. U međuvremenu se za ovih 6-7 godina javila potreba da se sarađuje i sa lokalnim institucijama i da svako od nas ima malo bliži kontakt sa i ne moramo čekati ovaj Beograd. Tako da se su već počele da se formiraju lokalne sekcije, kao i naša koja je u martu prošle godine formirana. Cilj je, kod nas je već učlanjeno preko polovina posrednika na teritoriji Južno-Bačkog okruga. Svi oni su potpisnici kodeksa poslovanja koji sadrži neke norme kako bi trebalo posrednici da posluju. Svi su oni registrovani i licencirani posrednici, što se može videti i na sajtu Ministarstva trgovine. Postoji registar posrednika, tačno tamo možete ući i videti kogod da sarađuje sa vama vezano za prodaju, kupovinu ili zakup nepokretnosti, njegovo ime, prezime, broj licence i sve ostalo. Također smo osigurani za naknadu eventualne štete i sada je cilj ove sekcije da bliže sarađujemo sa lokalnim institucijama, sa medijima, sa tržišnom inspekcijom, da bi klijenti na kraju krajeva dobili bolje informacije o tome ko posluje, kako posluje i na koji način i da bi na kraju mogli da se požale, jeli ako imaju neka neprijatna iskustva, znači Privrednoj komori Južno-Bačkog okruga svako se može obratiti sa primedbom ili pohvalom ako toga ima. Jasno, da. Čuli smo to koji su to vaše ciljevi i čemu se to nekako borite i idete ka nekim ciljevima koje ste im, eto kako sam i rekla, rekli. Cilj nam je da bude što više tako agenata koji su licencirani. Kakva je situacija u našem gradu? Koliko ih ima takvih? Pa vidite, sve više i više. Mislim, zakon je izašao od 2013. godine. Odmah je krenulo i licenciranje, odnosno taj ispit za polaganje licence i dobijanje licence. I bar kod nas u udruženju, odnosno sekciji koje poslujemo, su apsolutno svi registrovani. Dva puta ili tri puta godišnje ministarstvo organizuje polaganja i ima dosta interesenata. Tako da mislim da uskoro imamo neke određene planove na koji način ćemo se identifikovati. Možda je to dobro da spomenem. Sa Privrednom komorom smo potpisali jedan sporazum. Oni treba da nam izdaju ID kartice za članove grupacije. Znači ID kartice koje sadrže verovatno i fotografiju i broj licence i sve ostalo, tako da će kada neko dođe kod vas u stan ili vi se upoznate sa agentom, imati jednu prezentaciju njegovu već, tako da neko ko nema to i ko radi na crno, verovatno vrlo brzo neće moći više da posluje čim te ID kartice izađu. Mi znači pokušavamo da se rešimo tog crnog tržišta. To je nama jedan od osnovnih ciljeva. Da, a htela sam da pitam, evo, šta nam garantuje ukoliko neko ima i neko nema licencu? Koje su to razlike? Pa vidite, zakonske su razlike. Ako nemate licencu, ne možete se baviti time. Ali se bavilo se. Bavilo se i još uvek, mada mnogo manje. I upravo zato mi radimo ovo da bi sami klijenti mogli vrlo lako da prepoznaju onoga ko nema licencu. Znači, čim vas neko vidi sa ID karticom, zna da ste licencirani. Ako nemate, može odmah da vas pita gde vam je ID kartica. Znači, tu treba i mi sami da obratimo upravo da li je naš agent licenciran ili ne. Apsolutno. Kažem, postojaće taj princip, a i već sada postoji registar posrednika pri ministarstvu. Znači, vrlo lako možete ući, pretražiti ko je licenciran, ko nije licenciran, tako da već sada možete birati s kim sarađujete. Pomenula bih i promene na tržištu nepokretnosti koje su nastale tokom vanrednog stanja, kao i promene u svim osnovnim privrednim granama. Tu pokazalo nam se da je veoma bitna digitalni pristup podacima katastra. Kako bi to funkcionisalo, kako će funkcionisati i kakav bi nam olakšalo uopšte taj rad? Pa zbog koronavirusa smanjeno je i fluktuacija ljudi u svim tim javnim preduzećima, tako da i oni pokušavaju da smanje broj poseta i mi pokušavamo da olakšamo i nama i našim klijentima celu tu proceduru. Tako da smo sa Republičkim geodetskim zavodom, grupacija je postigla dogovor i potpisali smo sporazum da sada i mi imamo elektronski pristup
katastru i da možemo elektronski da tražimo zahteve za listove nepokretnosti, kopije planova, sva ostala uverenja i katastar nam izdaje direktno nama. Još je to u razradi, imamo neke amandmane, kako bih rekao, na to, ali već sada članice grupacije će moći to da omoguće svojim klijentima, tako da klijenti više neće morati da idu na direktnu katastar. I to će u mnogome olakšati svima rad. Apsolutno, apsolutno. Kakvi su planovi za naredni period? Da li, kako smo pričali i pre uključenja, da li uopšte možete da imate neke planove u ovom vremenu? Pa, jako teško. Mi smo mislili da posle ukidanja vanrednog stanja da ćemo se vratiti u neku normalu. Opet sada imamo veći broj inficiranih i zaraženih, tako da sada imamo mali, da kažem, sve više ljudi izbegava da razgleda nekretnine, sve pokušavamo preko sajta, preko fotografije i sve to. Za sada je, čekamo da vidimo kakve su zvanične informacije, kad će ovo sve proći, a u međuvremenu pokušavamo da odradimo ovo naše administrativni deo posla što se tiče i tih ID kartica i digitalnog katastra. I da omasovimo sekciju, da što više posrednika bude kod nas članice sekcije, kako bi mogli da postanemo dostupni klijentima i da i uz vašu pomoć medija da klijenti mogu da nam se jave, da daju primedbe i da sve to, da celo tržište Novosadsko dobije jedan viši nivo i da klijenti budu što sigurnije. Znači, to je nešto na čemu ćete se to fokusirati narednih meseci, narednom periodu. Mi ćemo svakako pratiti vaše dešavanje ukoliko bude nečeg novog. Verujem da se vidimo onda i pričamo. Naravno. Hvala vam najviše. Hvala vama.